Molim. Skini mi ovu bubu. Evo. Seko, skini mu bubu. Kako je prometilo? Jel ti skinuo bubu? A? Koliko si ti pustio? 7 komada. Svidio kako letu čikini golubovi? A? Da idemo kući? Nego šta da radimo? Ne možemo. A? Ne mogu pa ja ovako. Nego šta ćeš? Da skinem čarapu. Aj, teraj tamo.